Povredili ste član poslanika 27 iz razloga što dozvoljavate gospodinu Orliću, ako mogu uopšte da kažem da je gospodin, uporno vređa narodne poslanike i ovdje licitira o znanju narodnih poslanika. Prvo, izneo veliku neistinu kada kaže da napadaju DOS. Srpska napredna stranka, Nebojša Stefanović, ministar unutrašnjih poslova, 2012. i 2014. obećao hapšenje Dragana Đilasa i nije ga uhapsio. Kolega Damjanoviću, samo jedan moment, molim vas, saslušajte me. Ali nemojte da mu replicirate, trebali ste se javiti za repliku. Kako? Ne mogu za repliku, ja sam upravo objašnjavam zašto je, ja objašnjavam da vi niste... Ajde, vratite se na povredu poslovnika, molim. Upravo to. Time što vi niste sprečili, jer je on spominjao ovde takozvane istaknute članova DOS-a, koji su upravo u redovima ministra Stefanovića i gospodina Orlića. Od Gorana Vesića, Siniše Malog, Jelene Trivan, Mlađana Dinkića, direktora parking servisa, kako li se već zove, ovde u poslaničkim klupama koji sede, evo vidim neki iz Grodske, iz drugih opština, i vrlo onda nelagodno da ne možemo da dobijemo mi reč, a da neko ustane i samo pokrene redom da ređe i da govori ko je kakav, ko je lopov, ko je kriminalac. One koje su oni hteli i dobili poverenje naroda, kada su govorili da će ih hapsiti, nikoga nisu uhapsili. Nijedno i tajkuna. Ti tajkuni su u njihovim redovima. I tim tajkunskim parama kupuju izbor. Ne, morao sam, izvinjavam se, stvarno morao sam da vas prekinem zato što replicirate i uporno ulazite u duel sa kolegom Orlićem i... Pa naravno, naravno, ja sam vas zamolio da ukažete na povredu poslovnika, dakle, koju sam ja uradio. Tako da vas molim da nastavimo. Da li želite da se Narodna skupština izjasni u danu za glasanje? Želite.